Properties. Dobre, nije desno Ali klik, ti sam odmah je... mora da piše. Čekaj da uključ... Čekaj, čekaj, Ne Nofri, moraš da uključi brišeš stopertu. kalter, Jesi to hteo? Ma nego šta nego ću da brišem Ne, kalter. Van install moram ja da kalter, streamujem. ja sam CSGO YouTuber, sutra izbacujem Squid Game u Minecraft. Da, boli me uvo. Čekaj samo da Ne odemo, veže, dobit ćemo ovaj meč, gde zato je ima moj da dobiješ kanal, rank. gde je moj kanal, Opust. change, pravimo prvu kuću. Pravimo prvu kuću, Ajde, zajmemo velikim ovaj meč. slavima mora.